skidanje gela ka u toku, napravila sam haos ovde u kuhinji. Trese mi se ruka, snimam levom. Sad ću vam pokazati i desnu. Ovo sam skinula sama bez acetona. Ovo sada pakujem, ne ide mi baš. Tako da vidjet ćemo šta će ispasti od ovoga. Kako vi skinete vaš gel lak i da li jedva čekate da saloni opet prorade. Ja ću tamo ne iskoristiti ovo vrijeme da odmorim noktiće. Ja kad se smorim, podlučim da snimam vlog. Tako me nešto boli glava, nešto mi je loše, ne znam šta mi je. Spava mi se, Viktorija luduje, treba da je kupamo. Ne znam više šta da radimo. Baš sam se iskreno nešto smorila. Danas je 5. april i već smo 3 nedelje u karantinu. Ludimo polako. Ne znam šta da vam kažem. Šta vi radite? Gde ste? Kako napreduje ovo sve kod vas? Ne znam. Ja sam se baš nešto smorila. Iskreno. Ljudi, dobrodošli u novi vlog ili nastavak vloga, ne znam šta je. Danas je, ja mislim, četvrtak. Čekajte da proverim. E tako, kad sam proverila, jeste, danas je sreda, nije četvrtak. I danas je 8. april i meni je stigao paket od Body Shopa. Inače, nemam saradnju sa njima. Ovo sam kupila svojim novcem i odlučila sam da ga otvorimo zajedno. Naravno, isprskala sam ga alkoholom, dezinfekcija pre svega. Sad ćemo da ga otvorimo, da vidimo šta se tu nalazi. Mislim, ja znam šta sam poručila, ali prosto da vam pokažem. Ja samo ne znam kako se ovo otvara, jer ovo je tako zapakovano. Nemam pojma. Inače, da, čekala sam 6 dana. Ja sam ovo naručila u prošlog četvrtka i evo, stiglo je sada, piše da je dostava 3 do 7 dana. Doduše, ne znam da li misle na radne dane ili generalno. Tako da, ja ne znam kako ću ovo da otvorim. Stvarno, nisam pametna. Jutro sam me probudio kurir. Malo sam se plašila, bilo sam znao šta sad? Nisam ništa naručila, bukvalno sam zaboravila. Ja ne znam kako se ovo otvara, ali bukvalno ljudi ne znam. Pogledajte, znači... A tako daleko. Wow, kako je lepo pakovanje. Evo ga, račun. Uzela sam 3 stvari. Ja snimam 3 minuta, ja sam ovo 3 minuta otvarala. Uzela sam ovo jedan tonik za lice, za matiranje. U pitanju je ovaj Tea Tree, ovako izgleda. Ja koristim Lucian, njihov ovaj kao primer i odličan mi je. Potrošila sam onaj tonik od Seba Meda, pa reku, ajde da probam ovo. Tako da sam uzela njega i njegova cena je bila, sad je na akciji valjda, je li ovo cena ili, aha, 632 dinara je sada na akciji, pošto je 20%. Uzela sam jedan ovaj mali kao puter za telo od ruže, on je bio 552 dinara. I uzela sam kremu za ruke, pošto mi je, slepeću. I uzela sam kremu za ruke, pošto mi je ona moja pri kraju. Ova je bila 472 dinara sa grejpfrutom. I to je to, ukupan račun 1650. I sad upravo vidim da me je kurir zakinuo za 20 dinara. Lando mi je rekao 1680. A ja ga častila još 20 dinara. Sramota, sramota, nema vez.
Znači, to je pakovanje, jako je lepo. I super je što sam uspjela da naručim neke proizvode koje ja baš volim. Da pomirišamo ovo od ruže, da vidimo kako je. Lepo je. Od ruže nikad nisam koristila. Imala sam jedan gel za tuširanje i, i sad sam htjela da probam još neki puter za tijelo. Pošto sam probala od jagode, onaj shea butter, od kruške. I ne znam da li sam još neki, ali u svakom slučaju odlučila sam da sad uzmem ovaj. I uzela sam pink grapefruit kremicu. Mami sam je kupila, kaže da je odlično, tako da ajde to da probamo i javit ću vam utiske za sve ove proizvode kad ih isprobam. I to bi bilo to za sada. Ne znam kad će ići ovaj vlog. Planiram da snimim još par videa, tipa ili neke proizvode iz DM-a, da isprobavam nove i tako. Tako da vidjet ćemo kako će se to sve pokazati. I to bi bilo to za sad, idem da se igram s Viktorijom. Da, htjela sam da vam kažem još jednu stvar. Navukla sam se na Ne ljuti se čoveče online. Mislim, ona kao aplikacija, zove se Ludo. Majko moja. Znači, meni na screen saveru piše da 6 sati koristim telefon. Nikad nije išlo preko 4 sata. Ovo je haos. Haos ludjelo. Ali dobro. Eto, to bi bilo to. I javljam se kasnije, danas smo bili u Maxiju, nisam snimala opet food haul, zašto mi je do ovdje i food haulova i Maxija i kupovine. I toliko mi je teško da, da se krećem i da funkcionišem sa maskom. I sve mi je to jako stresno i jedva čekam da sve ovo prođe i da živimo normalno i daj Bože budemo zdravi i preživimo ovo i sve će biti okej. Idem sad pa se čujemo. Ovo sam juče uzela Viktoriji. Ovo je jedna od stvari koje sam ju uzela zato što... Jagačku! Da, uzela sam i nekoliko stvari da ima svaki dan nešto da otvori. Ovo je sama našla i sad hoćemo da vidimo šta se s ovim dešava. A iskreno nemam pojma kako funkcionira. A danas za ručak pravimo tortilje. Stavila sam pavlaku, bijelo meso, kačkavalj, malo majoneza, papriku i kukuruz. I to izgleda ovako. I kečap! Da, i kečap. Da, vidu sam dodala kečap. Tako da idemo sad da ovo istostiramo i da klopamo. Evo Viki sada crta. Nacrtala sam joj neku kućicu i drvo. Ali ne opterećujem se toliko kod toga. Ćao! Zato što ona svakako crta neku svoju priču. Znam! Umetnica moja. Vidi ovo! Ja sam dobila ovu pećuke. Bravo, ljubavi, jes. I Pepa Đorđe. I Đorđa si dobila. Da vidim gde je Đorđe. Evo ga Đorđe. Uzela sam neke sitnice za sutra, za veliki petak. Molim ljubavi, da vidim šta si dobila. Viktoriji sam uzela ove mačije uši, jedne roze i jedne srebrne. Izvoli. I uzela sam jednu ovu LOL bojanku, jako je slatka. Sebi sam uzela jednu šolju, zato što mi je dosadno više da pijem iz istih šolja svaki dan kafu. Uzela sam 3 kafe, ovu nisam pijela do sad, ovu kapućinu, jednu slatku pavlaku. Viktoriji naravno jagode, kečap, mleko, lino. E da, uzela sam jedan stolnjak, nemam mu nijedan normalan stolnjak. Tako da sam uzela ovaj, jako je lepi, bio je 500 dinara. Evo sad ću ljubavi, još jaja, jedan ledeni čaj, smoki, paradajz, majonez, omekšivač, ništa specijalno u suštini, to je to. Ali eto, prosto neke stvari koje su nam falile da sutra ne moramo da žurimo. E da, uzela sam i pasulj. Uzela sam jednu ovu plastičnu činiju koja je prelepa i ona je bila čitavih 150 dinara. Jako mi se sviđa što je providna. Izgleda kao staklo, a u stvari je plastična i ogromna je. Može i za grickalice, za salatu i za sve. Dođi. I ovako izgleda naša korpa. Srećan uskrs! Srećan uskrs! Hoće da kuckaš? Ja smo polupali, čak i ova keramička.
Dobro, nemoj mene. Dosta. Dosta. Jel smo polupali sva jaja? Neće, ja sam pogodila. Ti za Uskrs. Bravo, ljubavi. Srećan Uskrs, Hristos Voskrese.